dan, moje poštovanje. Takođe. Izvolite. Evo sad smo mi Svetlanu pitali šta ona voli da sluša, a šta je to što vi volite da jedete? Jel volite domaću kuhinju? Apsolutno. Apsolutno, jel da? Ja sam ponosna na sebe jer volim da probam sve, volim da jedem sve. Ja moram da kažem da sajsi sjajno izgleda. Hvala. Imajući u vidu da je pre pola godine, ali to pre šest meseci, tako je, pre šest se porodila meseci. I zaista si se brzo vratila. Rekla bih da ipak jedeš nešto, manje kalorično. Ne pazim toliko. Volim da probam sve. Volim i pihtije, volim i škembiće, ali teško mogu da nađem dobru kafanu gde su dobri i kvalitetni. Eto, to mi je malo problem, ali stvarno volim da jedem sve. Volim i da probam novo. Jedino možda ne bi onu ribu koja je ona japanska, koja je otrovna, koja mora da se proguta brzo, to možda ne bi. To ne bih ni ja. To ne bi baš. Ne bih da rizikujem. Dobro. Evo ovako, dakle, radite zajedno. Kako je došlo do te saradnje? Ja znam da je Fileri od uvijek želeo da radi sa Sajsi, pa bih ipak ja Sajsi pitala kakav je Fileri kada radiš sa njim? Moram da priznam da me iznenadio prijatno. Zato što sam, onako, malo sam bila skeptična kako će to biti, naša saradnja. Nije to lako sa ovim novim ljudima konstantno kada moraš da se uklapaš i da radiš. I raditi sa ljudima je u stvari jedan od najtežih poslova. I onako sam onako bila, jo Bože, kako će to da bude. Međutim, nas dvoje smo tako kliknuli da to je nekako, nisam skoro to doživjela godinama, mi se nije desilo da sa nekim toliko, da mogu nekako sa njim mogu da odem i u shopping, što smo već bili i uradili odmah. Odmah na početku smo mi to razjasnili. I volim ljude koje možeš da baciš bilo gde i da nekako nas dvoje bi se snašli svuda. Tako da, vrlo je još jedna nita, to je tvoje pesme su društveno angažovane. Ti takođe pokrećeš u javnosti mnoge teme koje su ovde još uvek na njih se gleda sa predrasudom. Dakle, da li je i to ta neka nit koja vas je povezala i dovela do toga jedne lepe saradnje i jednog dobrog razumevanja? Svakako. Da, sigurno da jeste. Svakako, zato što je potrebno, ne može svaki umetnik ne može da iznese takve teme, ali Filip je neko ko je hrabar pre svega i ko može i ume to da iznese. Mislim, na kraju dana nije sve za svakoga. Ja se sećam kada je Fileri došao ovde, pripremao se za pesmu za Euroviziju. Ja sam njega tada pitala kakav će biti tvoj nastup i on je rekao to će da bude spektakl. I bi spektakl, jel tako? Hvala. Kako je? Dakle, nastupao si na našem najvećem festivalu pesmi za Euroviziju. Šta je to tebi značilo tada? Dosta mi je značilo jer ja sam u početku svoje karijere, bez obzira što sam prvo počeo da se bavim muzikom, pa tek onda došao i na ove ostale društvene mreže gde sam postao popularan i onda ljudi uglavnom mene percipiraju kao influencera, tiktokera. Koji je počeo da... Tako je, koji je sad zbog popularnosti želi da se bavi muzikom, što nije baš tako. I onda sam ja eto želeo da se prijavim na jedan tako prestižan festival i da eto zapravo pokažem šta ja zapravo sve mogu i umem. I dosta mi je donelo eto u tom smislu da me pre svega i ljudi u poslu i kolege onako ozbiljnije shvate, da dobijem neko poštovanje i dakle neko svoje mesto na ovom estradnom nebu i takođe isto i kod publike. Da li planiraš da se prijaviš ponovo na pesmu za Euroviziju? Planiram, tako da planiram i ove godine da se prijavim na pesmu za Euroviziju. Tek smo počeli da radimo pesmu, ne mora da znači, ali eto, jeste u planu i ja bih volio jer mi je stvarno bilo jako lepo iskustvo, bez obzira što jeste dosta zahtevno i naporno, znate i sami kako idu probe. Tek ste počeli da pripremate, neću ništa da pitam, ali pretpostavljam da će opet da bude neki spektakl, tako je, kako drugačije. E sada, Sajsi, dakle, pomenuli smo o tvoje pesme su društveno angažovane, koliko... Većina, nisu sve, ali većina. Šta misliš, koliko publika, posebno mlađa, uspeva da čita poruke koje šalješ u tim svojim pesmama? To je baš zanimljivo pitanje. Stvarno, zavisi od pesme do pesme i zavisi kako ja to spakujem. Naprimjer, primetila sam, ako ubacim neke termine koje su njima nepoznati, oni će da odu na Google, oni će potražiti šta je to. Tako sam, u jednoj pesmi sam spomenula ekofeministkinju Petru Kelly,
I radila sam ovaj diplomski rad na tu temu i nekako mi je bilo prirodno da je stavim u pesmu i publika je stvarno je pronašla koja je ta žena povezala zašto je ona u pesmi. Tako da ja vidim kod njih da postoji ovaj interes, mislim, ne kod svih, ali stvarno kod velikog broja da, interesovanja da vidiš o čemu se tu radi. Da. Mislim, ne treba i njima dati sve na tacni, tako moraš malo da ih zaintrigiraš. Dobro, ali recimo evo, imamo neke od tih stihova koji zaista šalju tu neku poruku. Naprimer, kako zračiš, tako ćeš da mračiš. Da, mislim da to nije moje, mislim da to neki opšti ovaj ali pojam. Ali tu si htela kao da ne pošalješ jednu poruku, to obično ovi učitelji života govore. Imam određen stav povodom toga. Da. Imam određen stav povodom toga. Čak sam i celu jednu pesmu, zove se Manifesting, napisala na tu temu. A da. Pokušavam da prenesem ljudima poruku što se tiče toga da moraju da budu strašno obazrivi, jer su novi guruji, šamani, life coachevi mogu da budu strašno, mogu da naprave mnogo više štete nego... Da, jer vi ako dajete te neke savete, kao što je recimo, apropo ovog stiha, kako misliš, tako će da ti bude, a znamo da život nije baš takav. Nije tako jednostavan. I da nije tako jednostavan i ako dajete tako jednostavna rešenja, zaista neko ko je u nekom problemu može da se... da ostane zbunjen. Tako da je ta poruka veoma važna koju si poslala. Tako je i moram da kažem, mislim, sad ste me, pošto sam ja zaboravila na taj stih jer imam previše tekstova i rima, setila sam se iz koje to pesme. Ali zato sam ja sve preslušala. Svaka čast, evo, pokazali ste da ste vrlo profi i ja sam jednostavno neke rime zaboravim da su moje, a neke mislim da su opšte jer su ih prihvatili svi i govore ih svi. A da li ti je ova poznata? Meni se ne uda. A to mi je jako poznata. Je li dosadno u braku? Nije. Baš sam ponosna na tu pesmu, na taj tekst. Jako, jako. I dalje ga volim i nije mi dosadila ta pesma, a ni brak mi nije dosadio. Još uvek. Dobro. Moj šerife je pesma koja negde stavlja ženu u neki podređen položaj. Zašto? Zašto danas u vreme ipak neke emancipacije? Nije dovoljno emancipacije, još uvek. Treba nam još puno godine, još puno rada, još puno oslobađanja od okova. I pesma Šerife ima više dimenzija. Ona je napisana tako da je taj, kao na izgled, odnos između žene i muškarca, a može da bude i odnos između ono ko je nadmoćniji i ono ko nije, a to može da se svede i na državu i pojedinca, na osobu koja je u prijateljskoj vezi sa nekim. Stvarno može da se primeni na mnogo životnih situacija. Ali ja moram da ga stavim u nešto što je vrlo primamljivo, da ljudi mogu da razumeju simbolika šerifa i simbolika žene koja je, da kažemo, podređena. Podređena. Filari, mlad si čovek, ali međutim pokrećeš u društvu velike teme. I meni je najlepše u svemu tome kako ti reaguješ na sve to. Dakle, na sve te kritike koje postoje, kako se nosiš sa njima. Kako tako mlad si uspeo da jednostavno izneseš sve to i da i dalje si nasmejan i vedar i da nemaš problem, već kažeš, ej ljudi, nemam ja problem, imate vi problem da prihvatite ono što sam ja. Da, pa eto, kako sam ja to pokrenuo, nekako samim tim što sam shvatio da sam ja zapravo eto deo toga nečega što i nije toliko uobičajeno, da kažem, na našem području, nekako sam osetio i odgovornost da o tome pričam, da budem eto glasan i iskoristim svoj publicitet koji imam. I rekao bih da to sve dolazi, da kažemo, pre svega od kuće, iz porodice i da je eto to neka pozadina i podrška najbližih zapravo najbitnija i pored toga spoznaja zapravo samog sebe, jer
ništa ne bi moglo da funkcioniše, kao što imamo prilike da vidimo kod nekih ljudi koji nisu, što se kaže, toliko povezani sami sa sobom i nisu sebe prihvatili. Jednostavno ne ide sve tako lepo. Da, ti kažeš, ja volim da se šminkam, pa šta? Ja volim da se oblačim kako se oblačim, pa šta? Ja stvarno, to stvarno postoje ljudi koji vole da idu onako iz krajnosti u krajnost, pa da to upoređuju sa nekim vrlo onako strašnim stvarima koji ni u ludilu ne mogu da se stave u isti koš. I vrlo onako pazim kada pričam o tome. Ne govorim ja ovo radim ili kao želim da radim šta ja hoću i niko ne može da mi zabrani. Vrlo sam ja svestan šta može da utiče na druge ljude, a šta ne. A to kako vi izgledate i šta... I ono što mi se čini jeste da ti svu svoju energiju ne trošiš u stvari na te komentare. Ti radiš, stvaraš svoju muziku i ono što voliš i što te čini sreće. Pokušavam tu svoju energiju koju imam, kreativnu energiju koja se onako vrlo lako potroši ako se usmerava na nešto što nije muzika ili bilo kakva vrsta umetnosti, vrlo se lako onako potroši i da kažemo je vrlo lako je zatrovati tu energiju, da se to začepi i da postoji neka blokada. Tako da ja volim svu svoju tu pozitivnu i kreativnu energiju da usmerim na projekte, na ideje, na razne stvari. Na početku si rekao da svi misle da si ti najprej influencer, pa si onda postao muzičar, a u stvari od kad se ti baviš? Pa ja se bavim muzikom, da, od malena. Ali postoji taj neki trend sada da oni koji imaju mnogo pregleda, koji su popularni, da imaju i tu potrebu, nezavisno od talenta, da li ga posjeduju ili ne, da snime nešto, pa se to onda... Da, koliko... Klinci su provalili, i to su provalili vrlo dobro, da oni moraju da iskoriste sav mogući arsenal i TikTok, i Twitter, i Instagram, zato što je jako teško sada uspeti, jako je teško u ovom moru ludila interneta, brzine, i onda su jednostavno pametni i onda grabe i koriste sve. A sada je TikTok u stvari najjači. E, dobro, Sajsi, ti si otvoreno govorila o trudnoći takođe i tu si razbila neka verovanja da je to jedno divno stanje kada se žena dobro osjeća. Možda postoje sigurno sam žene koje se dobro osjećaju u trudnoći, ali kako se sada snalaziš kao mama? Da li je teško? Da li spava Nataša? Da, Nataša, mislim, ja kad kažem ljudima da Nataša spava, oni meni kažu urbana legenda. Nismo znali da to postoji. Nisam ni ja. Joj, znači, okej. Znači, samo da ostane tako, zato što je stvarno divna za sada. Nekako je meni, ja sam imala strah od trudnoće i strah od porođaja. Sam se naslušala toliko priča, toliko lošeg iskustva od žena raznih i nekako sam toliko bila uplašena. Ali desilo se da sam imala i laku trudnoću i da mi je porođaj baš bio predivan. Tako da moram stvarno da kažem ženama, ovo je poruka da ne slušaju stvarno druge, zato što je to iskustvo specifično samo za tog nene. Pa to je lepo. Ja sam sada očekivala da će Sajsi da kaže, joj, ne pitajte me, ne mogu da spavam, ne mogu da... Imaš jedan stih, 35. je nova 25. je li ta? Ne, 35. je da, nova 25. Jeste, napisala sam u 35. godini. Da, i mi sada se i taj negde, ta granica pomerila, žene i sve kasnije se odlučuju da postanu mame. Šta je to u stvari, šta je uzrok tome? Dakle, da mi sada želimo da i dalje budemo mladi i da... Želimo. Da, želimo i ne želimo da taj neki, imamo taj teror mladosti i želje da... Teror mladosti stvarno postoji. Sa druge strane, ageizam je jako jak u svetu i u Srbiji. I tu su sada, mislim, to neke dileme da... Ako si kasno mama, onda ti svi prigovaraju, ali onda ćeš biti umorna za dete kasnije kako ono bude raslo. A s druge strane, ako si kasnije mama, onda si zrelija i možeš nekako sa tim životnim izazovima da se lakše boriš. Tako da je tu stvarno vaga ovako sve. Vreme ide. Najbolje da slušate svoj... Tako je. Mislim da je ona meni došla u trenutku kada sam ja bila sposobna fizički i psihofizički da iznesem sve to ranije. Jer meni je stvarno jako, jako puno godina karijera bila na prvom mestu. Moram da priznam da je... I brzo si se vratila. Jesam, zato što moj ego nije mogao da dozvoli da ja dan jedan
odsustvo. Ti si sad i ove nove pesme su u stvari posveđene tvom egu, je li tako? Da, tako je. Tako je. Sve to nešto, da, sve to proživljeno. Filari, vežbaš pevanje, je li tako? Voliš da slušaš i druge pevače, Željka Joksimovića, je li tako? Tako je, da, volim i da slušam dosta drugačiju muziku od onoga što objavljujem privatno. Tako da to je još jedna predrasuda koju ljudi imaju prema meni, da samo volim to novo, moderno, koje nije kvalitetno, nema nikakvu dušu i ništa. Koja je to pesma koju najviše voliš, recimo, od Željka? Od Željka volim, najviše Nije ljubav stvar. Nije ljubav stvar, jer možemo malo da čujemo? Da čujemo, može. Hvala vam najljepše, želim vam mnogo uspeha i vidimo se pred...